Preporučila bi svima da zaista skrenu pažnju na TV Klasik, zato što on vraća jedno lepo, veliko vreme koje je ostavilo traga u našoj kulturi, a to je danas vrlo retko. I mislim da to što sada oni rade, to je zaista jedna kapitalna stvar koja čuva na najbolji mogući način ono što je najlepše u filmskoj kulturi.